Prošle nedelje smo od predsednika vlade čuli da nije na nama da se mešamo u delatnost Ustavnog suda i da će Ustavni sud doneti po prioritetu odluku po našem pitanju da li je Ustav prekršen pri uvođenju vanredne situacije. Evo ja vas danas pitam, s obzirom da je na dnevnom redu ukidanje vanredne situacije, da li je Ustavni sud zasedao, da li je doneo neku odluku ili se možda čekaju neka bolja vremena kao što su i za druge stvari odlučivali godinama kasnije. S druge strane, me interesuje da li se ukidanje vanrednog stanja odnosi i na sever Kosova i Metohije, s obzirom pošto su na tom delu teritorije Srbije važile mere zabrana kretanja i to je više puta s ponosom isticano, što je dobro za sve građane Srbije da znaju, ali isto tako vas pitam da li za vas iz vlade Republike Srbije postoji Srbija južno od Ibra, jer evo proverite informaciju, ja vam danas garantujem da na primjer u srpskoj enklavi opštini Štrbce za svo ovo vreme ni jedna jedina maska nije stigla, kamoli nešto drugo. S druge strane, kada ste govorili o ekonomskim merama, davanje minimalca za period od 3 meseca i to samo za one koji su otpustili manje od 10% radnika zaposlenih je zaista s jedne strane diskriminišuće, jer ste morali da kada ste donosili ekonomske mere da kažete i da donesete mere koje bi se donosile od privrednog subjekta do privrednog subjekta u zavisnosti čime se bave i kako su bili pogođeni. I s druge strane, trebalo je razmišljati kada je rečeno da mogu dobiti pomoć samo oni koji su otpustili 10%, manje od 10% zaposlenih, da se automatski izbacuje iz sistema mnoštvo privrednih subjekata, pogotovo onih koji su bili zaista ugroženi i iz tih razloga su možda morali da otpuste jedan broj radnika, dok za ove druge odlaganje je zapravo samo pravljenje duga za narednu godinu. Vi ste morali, kada govorimo o merama i pomoć privrednicima, da tražite i da date otpis, a ne dug, ne da ih zadužujete. S druge strane, ste trebali da razmislite ili da donesete odluku da se barem za ova 3 meseca država odrekne plaćanja poreza i doprinosa od strane preduzetnika za mikro i malih i vezano za mala preduzeća, jer država nikako ne pomaže tim privrednim subjektima ukoliko im samo odrede da u narednoj godini plate ta svoja, sva svoja dugovanja i opet se vraćamo na ono osnovno da zapravo je država trebala privrednicima da omogući otpis, a ne dug. I treće, vrlo bitno, pošto ste, da kažemo, hvalili i taj deo pomoći privrednicima i govorili o kreditima koje im mogu da uzmu od Fonda za razvoj, trebate da shvatite ukoliko ste želeli da pomognete privrednicima, kako ih ne bi zaduživali, trebali ste da im omogućite jedan deo bespovratnih kredita od 25 do 70-75% u zavisnosti od slučaja do slučaja bi se odobravali, jer kao što znamo nisu svi privredni subjekti isti. Neki su u doba ova pandemije dobro radili svoje usluge, dobro prodavali, čak im je prodaja skočila, na primjer, ajmo uzmimo primjer apoteka, a s druge strane uzmimo primjer opet ovih koji malo zarađuju, frizerskih salona koji su bili zatvoreni. I ne možete uvek kada donosite odluku kao iz ove pomoći od 100 evra, kao što kažete, hoćete da pomognete privrednicima, linearno donositi da odluka važi za sve. Nisu svi socijalnog istog statusa, nisu svi sve privredni subjekti jednak brojem zaposleni, nisu svi likvidni, nemaju svi privredni subjekti milione i svaka čast onima koji su se odrekli javno velika preduzeća i rekli su da im nije potrebna ova pomoć. Ovde se govori o tome da ovime vi niste pomogli, već zadužili i od vas kao srpski radikali tražimo da se privrednicima izvrši otpis
a ne ostavljati im dug. I to je ključno u celoj ovoj priči mere ekonomske politike. Kao i u svakoj teškoj situaciji, da li ona bila zdravstvena, vanredna ili ratna, pored svih glavobolja i teških stvari, ipak uvek treba pamtiti i heroje. Pamtimo heroje sa Paštrika i Košara u ratnom stanju, ali mislim da ovim putem, želim da naglasim, trebamo da pamtimo i da se neke određene inicijative izvrše, da se govori o herojima, a jedan od zaista velikih heroja je sada već pokojni dr. Miodrag Lazić, hirurg iz Niša, koji je samo 2 meseca pred penziju mogao da se povuče. On je ostao da se bori na prvoj liniji, bude odbrane protiv korone virusa. Čovek koji je bio dobrovoljac u ratovima u Republici Srpskoj Krajini, gde je branio srpski narod, gde je branio srpski narod u Republici Srpskoj, živa legenda svih Srba, čak i u svom oproštajnom pismu rekao da je on hirurg napaćenog srpskog naroda. E, takve ljude trebamo isticati i nadam se da će mu se Srbija makar posthumno na neki način zahvaliti. Hvala. Hvala gospodine Damjanoviću. Reč ima predsednica vlade Ana Brnabić. Izvolite. Hvala vam. Pomenuli ste jednu izuzetno važnu stvar o kojoj mojom greškom možda nismo dovoljno pričali, a to je podrška našem narodu na Kosovu i Metohiji tokom ove krize. Po više osnova smo slali i na više načina zaštitnu opremu, a posebno zaštitne maske, na primjer u Štrpce. To što tvrdite je dosta paušalno i verujem da ste mislili da nemam dovoljno informacija ili da se nismo time dovoljno bavili. I predsednik Vučić i ja dobijamo dnevni izveštaj o tome kakvu sve vrstu pomoći i podrške smo poslali našem narodu na Kosovu i Metohiji. U Štrpce smo slali direktno i bila je rasporeda preko Doma zdravlja Štrpce. A da vam dam samo primer kako to izgleda, evo, otvorila sam sada izveštaj recimo za današnji dan za situaciju na Kosovu i Metohiji. Samo na današnji dan u opštini Gnjilane nabavili smo i distribuirali neophodne lekovi i hranu građanima. U opštini Vitina dezinfikovali smo prodavnice i prostorije ambulante u Vrbovcu, obezbedili i podelili 40 paketa pomoći za socijalno ugrožene porodice, za ambulantu u Vrbovcu obezbedili zaštitne maske, rukavice, vizire, skafandere. U opštini Štrpce smo za potrebe doma zdravlja obezbedili veće količine medicinskog alkohola. Zvečan svakodnevno obezbeđujemo lekova i hranu građanima. Danas obezbedili lekovi i pelene za 275 lica. Leposović uspešno odgovorili na 152 zahteva za nabavku lekova. Takođe smo za potrebe COVID ambulante doma zdravlja u Leposoviću obezbedili zaštitna sredstva. U opštini Obilić obezbedili i podelili lekove za 50 lica. U opštini Kosovska Kamenica obezbedili i podelili brašno i lekove za 90 lica. U Gračanici u saradnji sa UNICEF-om obezbedili higijenske pakete pomoći za 100 socijalno ugroženih porodica i tako dalje, i tako dalje, i tako svaki dan. Tako da, da, svakako vodimo računa o našem narodu, bez obzira da li su oni na severu Kosova i Metohije ili su južno od Ibra, ali zaista svaki dan i velika zahvalnost Kancelariji za Kosovo i Metohiju Marku Đuriću i celom njegovom timu, zato što ljudi predano, posvećeno rade ovome i mislim da to naš narod na Kosovo i Metohiji osjeća. Sve ovo ostalo što se tiče ekonomskih mera, dakle, može ovako, može i onako, znate, mislim da smo dali maksimalno moguće. Nisam čula zaista ni jednu jedinu primedbu od strane privrede, što je i najvažnije. Obezbedili smo pomoć i podršku za 3 meseca, plate za 3 meseca, iako je vanredno stanje trajalo
dva meseca, sam prekid rada ne ni dva meseca. Dakle, i stojimo pri tome, jedna smo od sedam zemalja na svetu koja je obezbedila najveću moguću podršku našoj privredi, dakle, 11% našeg BDP-a, 5,1 milijardu evra. Trudimo se da pomognemo i sektorski. Evo, sad smo rešili problem za samostalne umetnike. Ulažemo u naše građane i u njihovu dodatnu potrošnju i tih 100 evra, što mislim da je izuzetno dobra mera i da će se vratiti i u budžet i u našu ekonomiju, odnosno u budžet preko naše ekonomije, što je zaista najbolji mogući efekat. Možemo da razgovaramo o tome da li je bilo potrebno davati više bespovratnih sredstava ili ne. Ja verujem u našu privredu i verujem da su ovako povoljni krediti ili garantne šeme, fond za razvoj, da je to sve nešto što će naša privreda uspeti da iskoristi na najbolji način, a istovremeno je potpuno transparentno i mogu da se kontrolišu bilo kakve transakcije, tako da nema nikakvih, apsolutno nikakvih zloupotreba. Na kraju krajeva zloupotrebe obično i dolaze kada ima mnogo grantova, odnosno sredstava koja se poklanjaju. U ovom trenutku to našoj privredi nije potrebno, a pritom zaista dajemo sve te tri plate. Nismo prema svima postupali isto. Odvojili smo sektor mikro, malih, srednjih preduzeća i porodičnih kompanija od velikih preduzeća. Oni koji primaju subvencije države na bilo koji način za radna mesta ne potpadaju pod ovu podršku. Dakle, vodili smo računa da zaista imamo najviše fair stav, a koji može da se primeni jednako, jednoobrazno na sve naše privredne subjekte. I ovo svakako nije ni kraj podršci. Razmišljamo sada dalje o sektorskoj podršci, radimo na tom i sa Privrednom komorom Srbije i sa mnogim drugim organizacijama. I na kraju, što se Ustavnog suda tiče, ja sam rekla nekoliko puta, mi poštujemo podelu vlasti, podelu odgovornosti. Ja tek nemam nikakvo pravo da komentarišem ni rad Ustavnog suda, ni njihove odluke. Ja se nadam da će ta odluka biti što pre, to je u najboljem interesu naše zemlje i svakako je Vlada Republike Srbije ta koja sa nestrpljenjem očekuje odluku Ustavnog suda. Koliko god mogu da apelujem da ona bude što pre, volila bih da to uradim, ali nisam sigurna da je to uopšte u mojoj ingerenciji. Dakle, Ustavni sud je svakako po podeli vlasti mnogo iznad mene, kao predsednici vlade ili predstavnici izvršne vlasti, tako da se neću mešati u njihov rad, ali volila bih da vidim tu odluku što pre. Hvala. Hvala, gospođo Brnabić. Miljan Damjanović ima reč. Što aplaudirate? Pa, nažalost, gospođo Brnabić, evo dokaza da vi govorite ovde paušalno, jer šta znači to, poslata je veća količina? Koliko tačno? Vi ste predsednik vlade. Kažete, veća količina je poslata alkohol opštini Štrpce. Ja sam rekao maske, evo sada vam kažem i viziri, nije poslato. Pitajte građane južno od Ibra, da li su oni dobili, građani na kraju dobili, da li do njih stigla pomoć? Ne, nije stigla. I ja sam informisan na dnevnom nivou i verujte mi, bolje od vas. S druge strane, kažete, poslato je u Gnjilan. Pa evo, pošto vi to znate, verovatno ste informisani od mene, a koliko to Srba živi u opštini Gnjilane? Koliko je to tačno poslato? Koliko je njima, na koliko adresa to stigo? Koliko tačno Srba živi u opštini Gnjilane, predsedniče vlade? S druge strane, kad govorite o ekonomskoj pomoći, a vi ste prvo trebali da im date ta pomoć, da ide, da se usmeri vezano za finansijska sredstva, da imaju za likvidnost i za obrt privrednih subjekata. A ovo samo može biti potpora. I s treće strane, vi uredbe koje ste donosili samostalno kršite. Uredbom Vlade Republike Srbije da roditelji koji imaju decu mlađe od 12 godina ostanu kod kuće i prate sa njima nastavu preko RTS-a. Dobra odluka. Šta se onda desilo tim roditeljima? Saznali su da im je silom zakona skinut stari odmor i pritom se vraćaju sada na radna mesta od sutra i preko sutra, a nastava se nastavlja. Da li to sada znači da ta deca mlađa od 12 godina sada mogu normalno
da im pustite RTS i da prati i ostanu sami kući. Znači, kada vama odgovara, ta uredba važi. Kada se ukine, ona ne važi. Da li je ovo tačno? Da li je tačno da je ministar prosvete uveo ove nedelje radnu subotu? Ukidamo vanredno stanje, govorimo, treba da se izađe na sunce. Oni koji su poštovali 45 dana izolacije, umjesto da u subotu izvedu decu na sunce, oni će morati da prate RTS. Zaista imate neverovatne odluke, ali bih voleo evo ovo da mi odgovorite zašto nije urađeno na ovaj način. Hvala, gospodine Damjanoviću. Reč ima narodni poslanik Veroljub Arsić.